Dragi naši, drago nam je da ste i ovoga puta uz specijalno izdanje, neobično, emisije Na klopi kod poznatih. I ovo nije običan zimski dan, već jedan vrlo sunčan, malo vetrovit, ali topao zimski dan. Kao što rekao smo, bit će ovo jedna posebna i specijalna emisija. Potrudit ćemo se da ulepšamo vašu prazničnu atmosferu u vašim domovima, a tako što ćemo napraviti jednu divnu retrospektivu svega onog što smo snimali protekle dve sezone. Bilo je to divnih gostiju, divnih poznatih lica i ne samo iz našeg grada, no i šire. I znamo da ste uživali uz njihove priče, pre svega uz njihove recepte. Sada ćemo se podsjetiti šta su nam sve to kuvali, ko su nam gosti bili, a to vam može biti ujedno i inspiracija, naravno, za interesantne, bogate i zanimljive trpeze tokom ovih praznika. Uživajte se nam! Postavljam naravno da ste se setili nekih interesantnih, naravno, i recepata, ali i poznatih lica. Neka od njih tokom protekle sezone bile su i naše kolege, poznata TV lica, odnosno novinari. I mrtva trka, ko tu bolje sprema jelo ili ko više voli da uživa u hrani. Kao dobar kuvar pokazuje se i naš kolega Dragan Miletić. On se trudio da njegovi recepti budu onako malo drugačiji, neki avokado ili tako nešto. Dosta egzotike bilo je u njegovim receptima. E, sada koleginica Jelena Marković
Puno ste zvali i interesovali ste se za njen recept. Ona je pravila, ako se sećate, jednu neobičnu lazanju, odnosno lazanje, kombinovala, čipkasta lazanja, čini mi se da se zvala. Kombinovala je testo, pečurke, beli sos, crveni sos i to je zaista takođe bilo lepo i egzotično jelo i nadam se da ste ga mnogo puta do sada spremali i na vašim trpezama. Pored njih, naravno, sa nama je bio i kolega Miroslav Milakov, za koga niko do tada nije znao da uopšte zna da priprema hranu. On nam je pokazao jedan dalmatinski recept, jeli smo ribu, na jedan specijalan način, naravno, način naše kolege Miroslava Milakova. Podsjećaju me ovde iz produkcije da moram da kažem da je i moja malenkost bila tu. Na kraju serijala, kada smo završili snimanje prethodnog prvog serijala, i ja sam pokazala svoje umeće, ali naravno, malo nas je pravilo slatkiše, zato sam se ja odlučila za one divne, slatke, čokoladne mafine. Hajde da vidimo snimak režija. Zar nisu divni ovi recepti? Bože, ovaj zimski vetar šta radi sa kosom? Da li je bolje da padne sneg ili ne? Da ćemo ovu zimu i ovu novu godinu dočekati bez snega ili ne? Neko se raduje, ali bar da je zbog dece pao. Nešto kasnije vidjet ćete i kakve sve situacije se mogu desiti, naravno, na snimanjima. No, ja moram da vam kažem, pored svog uživanja tokom ova dva serijala, raznih recepata, interesantnih, novih ukusa, novih kombinacija, moram da vam kažem da je jako teško sve to izdržati. Nekad ne mogu da dočekam da bude gotov recept, da bi ga probala i da nekako u svojoj glavi ocenim ocenom od 1 do 10. Možda i šteta što nismo ocenjivali još jednom ove recepte, ko zna ko bi pobedio. Dakle, hoću da vam kažem da su recepti toliko bili divni i ukusni da voditelji moraju ponekad da razmišljaju o tome kako izgledaju, koliko je kilaža, koliko je ovo ovde kad se sagnemo. Mogu da dobiju otkaz, je li tako? Ako se puno nagle. A naša kujna je tako divna da ja nisam mogla da odelim ničemu. Ničemu. Sve je bilo divno. We'll be right back.
ali zarad snimanja vaše drage, odnosno omiljene emisije, koju naravno mi pripremamo samo zbog vas, voditelji moraju da izdrže još mnogo, mnogo, mnogo štošta. Pogledajte. Čekaj, nemoj zavljati. Ne. Vidi kako što mi radi. Ovo je najbolje. Ovo se ne snima. Snima se. Ne. Pusti ruku. Pusti ovo. Ajde, sad šedu. Jel to važno te baste za pa? To je da ublažiš udare. Pa. Slow mo. Kako na ovu? Pustim dok. Ali pa. Ha. Evo. Ja. Naučila. Jao, dragi moji, izvinjam se na ovako brzoj vožnji, ali naš današnji gost je jako brz. I moram da vežbam, da ga stignem. Aj, čao. Ostanite s nama na trening. Jesam položila! Jesam spremna! Najbolje kad je efekat iznenađenja. Ostanite se nama i na emisiji. U emisiji na klopi kod pozadu. Aj, meni malo mozak. Sve će biti u redu. Sve se vraća svoje mesto. Da se ja pomerim, možda on još jedno, dva, tri puta. Dovoljno je meni bilo. Za dan, hvala. Sledeći put ćemo više. Tu ste. Psst. Moramo da budemo tihi. Sledeće nedelje idemo kod Suzane Jovanović. Na ručak. Ona će da sprema neku divljač, kaže. I sad moramo da vežbamo, da treniramo ovde lov, ali psss, budite tihi. Sad mi otrni mi malo, bridi mi. Mi prođi, a? Moj komšija se žali jedno vreme i... Oko je? Ne, ne, ima 40 dana. Onda, eto, požurimo s njima te emisije što imamo još. Ili nećete drugu glumicu. Šta da vam kažem? Poštovani posetioci, dobrodošli na utakmicu između PSK i Jugoslavije. Ovo su poslednje pripreme pred odlazak u Montevideo. Ne brinite, niste se vratili u prethodni vek. Ovo je ipak najava za emisiju Na klopi kod pozadi. A ti to stipo. Jel vidite, a i na snimanjima naše emisije, pardon, izvinjam se, dešavaju se nepredviđene situacije. Ovo sa kosom i senkom i to nije ništa. Dešava se, recimo, da... I onda vi ništa ne čujete, crknu bubice. Ali može da se desi da i kamera krene nekako svojim tokom, odnosno da pada. I zato morate da budete spremni i da na brzinu, u pravom momentu odreagujete na pravi način. Dobar dan. Dobar dan, još jedan od komšija koji nas pozdravlja. Srećna vam nova godina. E, hvala. Ja vidite kako se... Puno ljubavi, sreće i svega. Ovakve situacije nepredviđene na terenu i na snimanjima su najlepše i potvrda zapravo onoga što radimo. Nadamo se da ćete i u sledećem serijalu, ako Bog da, biti uz nas. Šta sve može da se desi na snimanju? Gledamo. Mića, 17. put. Čekaj. Evo, Bilju, čekam da mi priđe. Čekaj, Mićo. Evo, može, put. Mani to vino. Čuti, sangrija. Evo, slušaj me sad. Da ga ne ljuštiš, uzmiš i evo, mi sad malo pričamo ovdje tu. Jelen? Nema. Da ćemo da uzmemo još malo. Može? Može! Ne brinite, nismo se vratili u prethodni vek. Ovo je zaista najava emisije Na klopi kod pozadine.
Samo smo pokušali da vam dočaramo i vreme i ambijent. Pa ćuti, Vlado, moglo je da proći. Pa kako moglo da... Poštovani posetioci, dobrodošli na utakmicu. Gledaj, u mene gledaš sve vreme. Pa kako u tebe kad u njega? Pa, ići, ide s te kamere. Stavno. Hoće s te kamere da ide? Pa da, ne ide s te kamere, ali ja mislim da taj deo najavljam ja tako. Ja ću to tako i onda ću da presetim. Ti gledaj u mene. Gledaj samo u njega. Ja sam mislila da će ti da presetiš i onda da se vidi da, ne, da si ovo ja... Ne, nije HD, znam. Ajde. Ajde. Neka igra počne! Prodato! Ajde, prvo zaključit će se zeleno. Vrti! Op, op! Pazi, pašće na kamion! Joj, joj, joj! Mi moramo da krenemo, ljudi. Nemoj sad da mi snimaš! Ne snimaš zato što ti ne radi. Ne radi ti. Mene uvijek malo iz gornjeg rakusa. Odmah se dogovorimo. Molim vas, mene ne donji rakus, mene samo gornji rakus. Već više puta i gotovo u svakoj emisiji govorimo da ipak ovu emisiju radimo pre svega zbog vas. I jako nam je važno vaše mišljenje. Dragocen svaki savjet i naravno kritika. Malo to i zbog sebe radimo, znate, mi prvi probamo ta divna jela. No, to sve lepo podelimo sa vama i nadamo se, samo da prođe. I nadamo se da su se i vama dopali ovi recepti. Da vidimo šta su nam odgovorili one koje smo slučajno zaustavili na Pančevačkim ulicama. Vas, gospođo, moramo da pitamo nešto. Jel gledate emisiju na Klopi kod posta? Da li ste nas gledali nekako? Jesam. I kako vam se čini? Kad god stignem, odlično. A šta vam se najviše dopalo, deca? Pravimo jednu retrospektivu. Čudim se na posao, izvini. Idem do banke, pa sam dužim na posao. Ajmo. Divni ste, lepo vam je misli. Hvala. Gledamo. I kako vam se dopada? Pa nije loše. Ja se izvinjavam, idemo za penziju. Mako, evo mi ćemo da vam sad tamo skratimo red, jel? Šta vam se najviše, šta vam se najviše dopalo? A nisam razumela pitanje. Šta vam se najviše dopalo od recepata, od gostiju? Koji je bio interesantan? Postno, najviše postno. A ne sjećam se ko je spremao ribu jednom, jako lep način. Ja ne mogu se tu koje. Imam još jedno pitanje. Da li ste probali da pripremite neki od naših? Jesam, odmah. Čim vidim muž, posebno me tera da pravim to što je na vaš program. Jel da? Jesam. Jel lako za pripremiti? Jesam, lako i bez. I trudili? I zdravo. I nije skupo? Nije. Hvala vam najlepše što nas pratite. Hvala, doviđenje. Sve najlepše. Jedno kratko pitanje, da li gledate našu emisiju na Klopi kod poznatih? Nekada. Ne, da vam kažem. Kažite. Gledala sam kad je bio iz opštine ovaj, kako se zove? Gospodin? Čeda? Ne. Čedomir Nebrigić? Miće i njegov orkestar. I kako vam je bilo? Super. Da li vam, šta vam se najviše dopalo? I znala s posao imali koncert, ili tako? Aha. Inače, naša poznata vajarka Ivan... Nju sam gledala. E, onda ste gledali emisiju. Jesu vam se dopali Ivanini ove recepti? Da. Oni su one, onako nesvakidašni. Nesvakidašni, ali dobro. Znate, onaj sos od kikirikija. Onaj sos od kikirikija predivan. Yes. Probajte da ga spremite. Probat ću. Napisat ćeš, pošto ne pamtim. Sve je napisano, samo idite na naš sajt i vidjet ćete kompletan recept. Hvala vam najljepše. Pa ja znam kome treba da se obratim. Ove mlade sve beže. Pa si mi ružna baba. Pa ne, ali ove mlade lepe beže od nas. Pa srce moje, pa ja vas stalno gledam. Pa vi ste divni. Kažete nam kako nam je bila emisija. Mislim, sve emisije. Ma, fenomenalno. Gledam i ovoga Zenga, razglednicu pančevačku. I gledam moje doktorke, fenomenalnu Danijelu Mutavčić. I sve gledam. A recite nam ove naše emisije o Klopi. Kako to prolazi? Odlično. Ne mogu da vas pohvatam da uzmem koji recept. Pa mi ćemo sad to sve da repriziramo, znate? Blaži dušo. Dobro, da li ste uživali ove prethodne dve sezone uz Klopu koju smo mi... Mnogo si slatka, pa kako tako kuvaš, a kako si... Ajde, ste videli? Pa to kamera je čudo, vidite. Sad vidjet ćete se, pa ćete vidjeti kako smo lepe kamere. Dodaje malo kilograma, ali nije strašno. Ja imam posao, nek su mi živi i zdravi lekari moji. Evo dušo, nemoj da usnimamo. Ovo mi je torta, pečenje, jagnjetina. Da vidimo. Ovo je torta? Pečenje,
jagnjetina kolača. Jel ima i salate tu negde? Ima i salata. Sve ste pripremili. Celer. Celer. Celer, jel je zdrav? Salatu šargaretu, da srce. Hvala vam. Sad sam Bogu pala. Neka mi Bog poživi lekara, ostavila oko 3.500 dinara, 4, ne znam, ja u opotkicu. Za ovu trpezu. Za ovu trpezu. Da gledajte našu emisiju nekada. Nikad nemam gleda. Igor je da naraže sve emisije za gospođu, jer ona radi popodne i reprizu. Ali ovaj, znate o čemu se radi, emisija na klopi kod poznatih. Da. Mi, s obzirom da se približava kraj godine, kraj sezone, pravimo jednu retrospektivu. Dobro, onoliko emisija koliko ste uspeli da pogledate. Ste uživali uz nas? Jes. Jel yes, da? Jes. Evo vam se Gledala dopada? Gledala sam kad sam mogla, da, da. Gosti, sve. Recepti. Sve, sve super. Trudili smo se da budemo drugačiji, da budemo zdravi. Originalni. Jel da, jel jesmo? Super. Eto, mi vama želimo sve najbolje. Takvi da ostanete i nadalje. Dobar dan, drage dame, hoće nekada da izjavu za nas? Mlada, jedna mlada, lepa, gledaj emisiju. Ne, vremena. Mlada je, vredna je, nema vremena, vidite da kakali je ta u kunji, ta leti, leti. U prijatnom ambijentu odvojite vreme za vas i vašu porodicu. Restoran Family Garden čeka na vas. Unikatna dekoracija, prostrani restoran, luks apartmani, specijaliteti koji odišu svežinom i pravom kombinacijom kulinarskih veština, začina i mirisa, probudit će i pružit će ugođaj vašim čulima. Restoran Family Garden. Vajfer distribucija. Prvomajska 43A, Pančevo. Stigli smo do samog kraja i današnjeg izdanja emisije Na klopi kod poznatih. Rekao smo, bit će ovo drugačije izdanje. Zašto? Zato što se, nažalost, pozdravljamo sa vama. Gotovi drugi serijal i pozivamo vas, nije ovo poslednja epizoda drugog serijala. Specijal, naravno, na sam dan večeri dočeka nove godine, a s obzirom da smo toliko bili dobri, verovali ili ne, sa nama u toj poslednjoj i specijalnoj novogodišnjoj emisiji bit će ko drugi, no, Deda Mraz. Ostanite tako dobri kao što ste bili, naravno, uživajte u klopi koju pripremate i obavezno se potrudite, to bude nekako u krugu vama najmilijih, najdražih i najvoljenijih osoba. Tada budu i najbolji recepti. Zahvaljujemo se vama što ste bili uz nas, zahvaljujemo se svim sponzorima, svima onima koji su pomogli emitovanje emisije Na klopi kod poznatih tokom ove dve sezone. Želimo vam srećnu novu godinu, još puno, puno dobre klope, dobrih, zdravih recepata, ali bez obzira. Živi nam zdravi, veseli, siti, pa i debeli bili u novoj 2014. godini. Doviđenja! Zdravo, ja sam Čupko.
veseli sam pa... Uvek sam veseo i lajem na sam glas. Nemoj ovo da si pustio, razbiću te.